I posima ljudi od Serbian, B-Play. Dobrodošli na našem kanalu. Kao što vidite u ovom klipu ćemo snimati GTA San Andreas misiju 2. Uradit ćemo možda i misiju 3. Vidjet ćemo. Idemo da se javimo na telefon. Kao što vidite. Evo ga, završili smo poziv. I idemo na R da radimo drugu misiju. Misija se zove Rider. Radit ćemo Rider misiju. Idemo u kola. I možemo krenuti. Samo da smanjim zvuk. I idemo. Izvinite što malo laguje GTA. Pozdrav za mog druga koji se zove Amil Muminović. I idemo. Mislim da idemo da se šišamo. Jeste, hajr. Idemo. Barber. Idemo da vidimo koju ćemo frizuru. Da li imamo novca. Imamo $350. Možemo uzeti. Ajde. Hik fade. Ili da nismo trebali stisnuti. Ili da smo pogrešili. Hajmo opet unutra. Uđemo. I uzet ćemo Hik fade. Evo ga. Može ovo neka, evo. Ova nam je dobra kao pravi mafijaš. I idemo izaći. Idemo mi dalje za misijom gdje radimo. Samo da izađemo iz frizerskog salona. Evo ga. Pogledajte šta ovaj puši. Tampus. Sad idemo u pizzeriju. Samo da se ovo učita. When you eat you gain energy but add to, nema veze, tab. Evo ga. Idemo da ukucamo šifru za oružje KJKSZPJ. Evo je. Imamo oružje. Imamo sa M-kom i idemo unutra. Sada ćemo uzeti da jedemo. Da idemo dalje. Može ovo. Jeli smo. I sada idemo za misiju. Moramo. Izgleda nas policija juri. Idemo mi u autu. A sada idemo dalje da stignemo do ove žute kocke. Izgleda da malo baguje. Evo više nas policija ne juri. Op, op, op. Laguje mnogo. Laguje.
Izgleda ćemo u ovoj drugoj epizodi snimati samo drugu misiju. Idemo mi stići. Evo nas. Izgleda da smo uradili misiju, samo da vidim. Jasno, uradili smo misiju i dobili smo plus respekt. Idemo mi da sačuvamo ovu misiju da bi u narednoj epizodi snimali. Yes, ok. I hvala vam ljudi što ste me gledali. Ako vam se svidio ovaj klip, subscribeujte, lajkujte i šerujte. Sada ću izbacivati što češće videe, zato što je bila obaveza u školi, ali sada ću snimati češće videe i vidimo se do sljedećeg klipa.